generalno sve je nas zadesilo, to što nas je zadesilo, znači samo strpljenja i ne mogu da se požalim na to da od strane našeg lica za zdravlje i bezbednost na radu i sve propise koje redovno dobijamo od kriznog štaba i uprave, mi se toga stvarno pridržavamo. Tako da meni je jako žao i ja stvarno mislim da to nema smisla da hoteli kao poput našeg i svi gradski hoteli u Srbiji rade uz maksimalno poštovanje svih propisanih mera za zaštitu i bezbednost, a da tamo negde na nekom skijalištu bude njih ovako, traži se takođe mesto više i ovo da to da neko nikad bolje do sada nije radio, a mi smo totalno ugroženi. Tako da to isto, zatvoriti nas za vikend da uopšte ne radimo ili do 12 ili do 2, normalno je, znači, a posle tamo na raznim mestima se odražavaju žurke, viđene, neviđene, tajne, svakakve. Tako da bi jednostavno bi volela da poručim radnicima da se ponašaju, da poštuju mere, da nas shvate da smo svi u istoj nevolji i problemu i samo da se nadamo da da ovo što pre prođe i da počnemo mi normalno da radimo. I ne vidim razlog zašto mi ne bi radili, znači, uz poštovanje ovde kod nas ko dođe. Znači, vi ste videli propisana razdaljina stola, propisana sva sredstva, osoblje opremljeno onako, znači, po zakonu i kako se to propisuje i traži. Ja stvarno mislim da su kod nas minimalne šanse da se neko zarazi. Bilo bi fino da nekako izdržimo, da smognemo snage, da vidimo. Ja opet nekako mislim i nadam se da će to bar još par meseci. Evo, što se tiče ovih vakcina, verovatno stvarno to imaće nekog delovanja i uticaja, pa da se svi vakcinišemo i da opet neće to skoro proći, ali da se naučimo da živimo sa njim i da to bude neka naša prošlost kao i do sada sa ovim običnim sezonskim gripovima. Opet bi isto molila i volela da država ima sluha za nas, da nas ne tretira isto, nekog opet da ponovim skijališta, banje i tako dalje, i nas zatvarati nas ovako koji stvarno uvek smo i kad nikakvih problema nije bilo, nikad kod nas nije bila neka preterana gužva, da je pretila neka opasnost, bilo kakva, sve to bilo po zakonu, propisu.